Dobro večer svima, dobrodošli u još jednu tribinu Društva ljubitelja fantastike Lazar Komarčić. Pozdrav iz prijatne atmosfere hotela Divčibare. Ja sam Sofija Vuković-Petrik. Sa mnom su večeras Staša Koprivica, scenaristkinja, rediteljka, pozorišna rediteljka. I šta još radiš, Staša, u životu ovih dana? Trenutno se isključivo bavim spremanjem svog filma prvog. A nadam se ne i jedinog. I to je to. To je, za sad je to sve. Pa dobro, da, to je veliki posao. I Nikola Popović, urednik filmskog programa RTS-a. Nikola, reci nešto o sebi. Drago mi je što sam s vama. Uzbuđen sam što sam u ovoj prigodi doprineću kulturnom i nadasve informativnom razgovoru. Hvala puno tebi što si u nama. Kenjaže, naravno, kao i uvijek. Najavilo si me ko da sam, ne znam, ništa. Prazi, prošlog puta, kad sam ja vodila tribinu, bio sa nama tvoj sin, sad ti, znači, spada tu neka protekcija, ali zapravo... Ali Marko je, mislim, onako smiren, staložen, ne gestikulira i tako to. Mislim, pozivano sad, uopšte nismo ni slični, tako da bi su kao, to eto, imamo isto prezime, jedino to. Ja uvek se trudim da zovem goste koji su pod jedan angažovani oko teme, a pod dva da imaju nekog pojma, jel, o temi o kojoj pričamo, tako da... za mene su ovo top gosti iz sveta filma, regionalnog, ne znam šta misli publika, ali nije bitno. Sad sam htjela da kažem ko prati. Ja nisam u mogućnosti trenutno da pratim Facebook komentare, tako da ako neko drugi bi mogao, ne od vas, nego od menadžmenta, jel, Lazar Komarčića, admin ovog doktora, prof. dr. Ivana Damljanović, koja svojom milošću nam hostuje ovaj sastanak. Ako bi mogla da javiš gdje treba da neko drugi prati komentare, molim te, jer ja trenutno ne mogu da pratim komentare sa ovog šklopucije od kompjutera, niti sa telefona sa kog te se trenutno javlja. Ukratko pričat ćemo o filmu Don't Look Up. Film se pojavio na Netflixu u decembru i izazvao svojevrstan bum. Nekako jedna od ovih stvari, svi su gledali u isto vreme, svi su imali mišljenje i odjednom se stvorio nekakav dijalog iznenadan o tom filmu i među domaćom publikom i među međunarodnom publikom i među filmađima, čini mi se, manje. Mislim da su svi nekako tu složni oko diletantizma vezanog za ovaj film. Ali meni je bilo zanimljivo sa te sociološko-kulturološke strane koliko je senzacija taj film izazvao, iako u suštini onako dosta, zanimljivo sad ukratko reći neki svoj utisak, dosta je to banalno, jel? Mislim da ćemo se svi nekako složiti tu. Meni je bio poprilično zabavan, iako je to sve na nivou nekog karikature, jel? Svi ti top glumci igraju nekako ne onako kako smo na njih navikli, o tome ćemo detaljnije kasnije. Ali kažem, bilo mi je zanimljivo sa te strane koliko je narod pozitivno reagovao, a posebno u Americi, recimo kod nas, sam više videla neke negativne reakcije. To ćemo isto iskomentarisati. Videla sam čak vrlo opširne Facebook statuse zašto film ne valja. Tako da, hoću da kažem, izazve nekakvu lavinu komentara u tom trenutku kad je izašao. Evo sad je već prošlo dva meseca, nekako se sve to stišalo, čini mi se kao da više niko se ni ne sveća da je tog filma bilo. Ali definitivno jeste privukao pažnju šarolike publike, da kažemo. I sad mi smo ovde u svojstvu nekakvog SF panela, jel, Društvo ljubitelja fantastike i tako dalje. Ali koliko je taj SF moment uopšte bitan, to je opet sad kao posebno i ne baš, jel? Znači, to je pre svega nekakav pokušaj društvene političke satire, odnosno njegov društveni komentar na trenutni istorijski trenutak.
Pa sad mene interesuje prvo, prvo da mi kažete ukratko vaše neke opšte utiske u filmu i dosadašnje mišljenje o Adamu McKayu i njegovom liku i delu. Meni je nekako uglavnom zabavno to što on radi, sad neki film manje, neki više, nekad mi je malo previše over the top, nekad bolje, ali u principu tu mi je negde okej. Okay. Nisam, za razliku, nasuprot očekivanjima verovatno publike, nisam sad ovde stala da hejtujem, baš izravno. Kao, uglavnom je tu negde, ume da mi bude zabavno to što on radi. Eto. Staša? Mogu ja? Da, izvoli. Pa, ja moram da priznam, ja sam donekle pristrasna kada je reč Adamu McKayu iz prostog razloga što nekako ja volim da navijam kada ljudi iz sveta ne mainstream, nego ono, to mi u poslu zovemo kao glupa komedija, nije glupa komedija, samo je tako često, raunchy, kao što si ti rekla, over the top, da. Komedije dođu u sloj umetnosti, odnosno dođu među kao krem de la krem i budu nominovani za Oscara i tako dalje. To je nekako taj neki moment David protiv Golijata u kome ja često uživam. Međutim, naravno, to što on radi varira. Mislim da je u ovom negde sličnom, ne mogu kažem žanru, ali tipu filma, kakav je Don't Look Up, on ima značajno bolji film, kao što to je prepoznato, to je The Big Short, gde se bavi jednom zapravo tragičnom situacijom i sfer jedne vrlo dinamične i specifične. Pa ne znam stvari da li je komedija, to jeste satira, ali onako jedan... To je manje komedije, to je meni više... Pa manje, ali manje... Manje je komedija između ostalog zato što je vrlo konkretna stvar u pitanju i iskreno Big Short je čak i edukativan film. Tipo, mnogi od nas nisu znali mnoge stvari vezane za celu tu priču. Mislim, i dalje nije baš sve skroz jasno meni, ali dosta toga smo negde kao i razumeli i shvatili nakon tog filma, gde to jeste film gde se ti kao smeješ, ne znam, polovinu, a polovinu si prestravljen u suštini kakve razmere ima to što se tu dešava. Međutim, meni se čini nekako za Don't Look Up je najveći problem. Mislim, ja sam iskreno bila malo razočarana kad sam već videla trailer za film, zato što onako baš izgledalo kao jedna ono, najava SNL specijala, kao poznati ljudi se mnogo dobro zezaju, što je legitimno i to je okej da za novu godinu imamo takav film. Međutim, mislim da je taj film generalno je pokvarila ta neka ambicija koja se pojavila negde od kraja prve trećine pa do kraja, gde sad tako mi dobijamo i neku lekciju o tome kako ljudska glupost može da, ne znam, uništi planetu. E sad, ovo što si ti pomenula, kako je taj film mnogo bolje prošao u Americi nego na ovim prostorima, to je malo i stvar i senzibiliteta. Mi smo ovde onako kronično svi, s koje god da smo strane političkog spektra, cinični. Više smo cinični, da. I nekako smo navikli da gledamo kako se svet urušava. I ono, mislim, mi te situacije imamo na dnevnoj osnovi mnogo drastičnije od ovih kakve su ovde prikazane. I tu se onda pojavljuje onaj jedan problem sa satirom koji se generalno pojavljuje u poslednje vreme, a to je da je stvarnost i duhovitija i strašnija i ekstremnija od onoga što pokušavaju da nam prikažu. Tako da sa te strane, da, film često ulazi u sferu banalnog, a možda je ostao u sferi te kao neke preterane komedije bi bio bolji i negdje bi više pogađao taj kao centar. Međutim, ti kao neki melodramski, melodramatični, pa čak i kao tragični moment i onako nisam sigurna da prebacuju rampu na najbolji način. Eto, uopšteno krajnje s moje strane. Nikola? Pazi, prva stvar koja bi ono kao je meni bila vrlo interesantna već s ovim filmom jeste što je on, evo sad ćemo onako koristiti ove moderne političke izrade, catch-all film. I jako je podsjetio po pristupu na Jokera. Nalazim čak neku paralelu i ovo što reče Saša malo pre, pošto Todd Phillips isto pre toga radio komedije, a i počeo je, mislim, sa filmom koji je Gigi Allen, mislim, onako kao kažeš, jednom trenutku bi se zapitao čovjek otko sa Joker,
A kako smatrate Ketchelove filmove? Pa ja sam ako zamišljam koji parangali, znaš, što ti ono kao baciš udice, jedno desetak, dvadesetak, jesu, neke su veće, neke su manje i svako od nas se zakače za neku i onda posmatra film iz neke svoje sopstvene vizure, najčešće ideološki. I onda sad tebi taj film izgleda pamet. Film je odmah jasno da ništa se od ovoga stvarno ne bi dogodilo, što ta grandioznost događaja. I mislim da je to najveći kamen spoticanja u stvari filma, zato što je to Planet Killer. Znači nešto što će dovesti do konačne kolapsa civilizacije i prosto stvari ne mogu da prođu sve i da su za te predsjednike i predsjedničke ove, savjetnike uvedene neke kvote za mentalno zaostalo ili tako nešto. To je prosto nemoguće da se dogodi na ovaj način. Te film, očigledna metafora, i oko toga nema nekog velikog, neke velike dileme, ali se bojim da postoji masa ljudi koje je film i tekako shvatilo ozbiljno. Mislim, ne bih rekao da to baš nije prošlo, nije baš prošlo onako da ljudi... Najzanimljivije je bilo i zašto je to tako. Čak postoji ta paralela sa Jokerom, gdje postoje ti neredi koji se dogode zbog tako jedne prozaične generalne stvari, gdje patologizacija protesta se vidi, gdje iz jednog kao ludila u stvari postoji protest koji ti se čini da je pozitivan. I jednostavno se nekom kontrapsihologijom dođe do toga da u suštini protest nije. Jer film mogu da nastane samo u nekom post-covid svetu. Znači, ja ga vidim kao direktan nastavak... Jeste, pa vrlo je, što se kaže, thinly veiled. Nije pokušao to da prikrije. Ima ona kampanja Trust Science, Not Morals. I mislim da je to direktan nastavak. Da te kampanje nije bilo, filma ne bi bilo u ovom obliku, neko bi bilo u ovom obliku, ne bi bio shvaćen kao što jeste shvaćen, a u osnovi je anti-Trumpovski. Mislim, koristit ću često tu reč anti, pošto je to ovdje u Srbiji jako popularno, šta je anti-srpski, šta je anti-ruski, šta je anti-ovo, anti-ono. Generalno anti-Trumpovski, znači on je iskoristio bukvalno moment koji je mogao i on ima tu neku ideološku potku. Mislim se da se mi ne zamajavamo oko toga. Meni je bilo interesantno kome se taj film namenjen, ako su ikada gađali neke ciljne grupe, a mislim da je to išlo manje više podsvesno. To je za neku tu, što mi u Srbiji, to je strašno isto, ispravno vidi, mi smo cinični prema svemu tome i imamo ljude koje možemo da nazovemo pseudoelitom. To je film u suštini namenjen ljudima koji će reagovati na ovu kompilaciju liberalnih strahova, znači nekog elitizma, kulturasizma čak, to mogu obrazložim i zašto. Da, da, naravno. I najveći strah te vrste elite jeste da oni pod jedan nisu elita, znači da iznad njih postoje ljudi koji su budale, a da Putina grbna neće njih da sluša. I to je, jer ljudi koji gledaju ovaj film nekako učitavaju u to sebe, na primjer, i postoji i uopšte kao čitava ta Ketchelov pristup, je takav da bude čitljiv u većini zapadnog sveta. Ja bih volio jako da recimo vidim kako je film interpretiraju u Kini, u Indiji, na primjer, i nekim zemljama koje su van tog nekog našeg zapadnog ideološkog, tako da kažem, okvira. I da u stvari te elite vide u stvari te svoje mangupe u njihovim svojim redovima, gde meni ovaj lik Petera Ishevela u daleko najzanimljiviji, ali ok, pričat ćemo kasnije o likovima, i da je ta elita, samozvana elita, u stvari vidi osnovni problem u, pošto je danas sve PR, znači kako se prezentira, a ne ono, važno je kako pričaš, ono je šta pričaš, i to nekoliko puta film potencira, da u stvari oni najviše vide problem u tome da njihove ideje nisu prezentirane na pravi način.
I u stvari film gađa u tu crtu koju manje više svi imamo. I sad će svi ćemo mi ovde pametovati kao što masa ljudi pametovala po internetu, gledajući i učitavajući stvari u film, a kažem, a osnovna stvar je to što to catch-all, pobacane su sve te udice, pa ko se zašta upecao. U suštini, ako film ima neku poruku, to je da recimo ti ljudi koji žive noseva nabijenih u mobilne telefone i tablete, u suštini film neće pogledati, neće ga shvatiti na pravi način, to opet tu imate zatvoren krug spram onog pitanja prvo kome je film namenjen i kako to film čitaju. Tako da, eto, to je prilike što imam da kažem. Meni je generalno, ako je pitanje ovog Adama Keja, ne cenim nešto pretjerano njegov rad, meni je onako generalno prosječan lik koji je radio dosta radio na komediji, dosta radio na biografijama. Ali zanimljivije mi je David Sirota, mislim se tako se čita prezime, koji je napisao priču po kojoj je napisan scenariju, koji je poznat kao kritičar korporacija i koji je nešto se raživo sa Bernie Sandersom. Iz tog aspekta mi je to ovako interesantno, da ne kažem i licemerno, jer ta SAD je korporativna država, oni bez korporacije ne mogu da postoje i to su opet neki first world problems, znači neko ko je protiv korporacija, ali čitav njegov život i sve on jeste to zahvaljujući sistemu u kome živi. I mislim, to ne mogu čak i da nazovem sečenjem grane na kojoj sediš, mislim to je možda onako grebanje noktom grane na kojoj sediš, ali sve jedno, Sajruta ima neku, kako da kažem, neki background u kritikovanju korporacija, a na kraju se sve svode na to da je taj corporate greed, kako se kaže, ta pohlepa korporativna jeste to što dovede do propasti sveta. A to je uvek nekako opšte mesto u tim američkim filmima, da vrlo teško njima ide zapravo prava kritika kapitalizma ili to što ti kažeš korporacija, jer uvek će da bude taj neki moment, nije zla korporacija, nego je zao pojedinac. Kao što rekao, nije zao sistem, nego je pogrešna osoba na vlasti. Uvek će da bude tako. I zato, zbog to toga... To su oni mangupi u našim redovima, kao što sam već spomenuo. Znači, ti imaš elitu koja sebe proglasila da je, ja sam najpametniji, ali znaš šta, ovaj izvan mene je budala, a dole ova pučina ne razume šta ja pričam. Mislim, i to je ta izopštenost. Ako film ima neku ozbiljnu, kako da kažem, crtu, to je u stvari gde su društvene mreže, a ja pričat ćemo i o tome možda kasnije, mediji dozvolili, dali glas takvim ljudima, pa čak i da se osete bitnim, tu mislim na te influencere, tako da je tu film gađa u pravu crtu. Meni su najzabavniji ti momenti, recimo, to mi je bilo najhumorističnije, najsmešnije. Mislim, ja moram da kažem, ja stvarno nisam, meni je netvarno bilo kad sam videla da su neki ljudi do te mere ozbiljno shvatili film, kao što si ti rekao, primarno napolju, jel? Znaš, kao, vrlo je to tanko u tom smislu nama, sad to što vi kažete, da li smo mi previše cinični i kao svašta preživjeli i to pa je zbog toga, ili jednostavno smo navikli ipak na neki drugačiji tip materijala, ali stvarno ima ljudi koji su, ono, čitala sam u Twitteru komentare, wow, kao oduševljeni, Bog zna kako, ali kao šta je rekao, što već nismo videli, nekako baš... Smem da se ubacim. Ima tu jedna stvar vezana za generalno, prvo, jedan od razloga zašto ovo nije prava satira jeste upravo zato to što se bavi pojedincem, a ne bavi se sistemima. Mislim, zato što satira mora da podrazumije između ostalog toga da ti vidiš šta je dinamika društvena koja dovodi do određenog problema i šta je tu apsurdno, a samim tim i duhovito. Mislim, ovaj film negde dođe do trećine toga da se vidi šta je apsurd, a onda uđe u melodramu. Mislim, pravoj komediji, evo, ako mogu, znači, žanrovski, što je bitno, mislim, bitno je da se film odredi šta je.
da bismo znali prosto da bi, jer kad gledaš ako popazjani u jednu, onda kao, ok, svako će naći, ovo što kaže Nikola, to znaš, svako će da se uhvati za nešto pa da se osjeti strašno pametan, kao, shvatio sam ja, ja sam shvatio poruku filma, mislim, i onda će i po tom principu funkcioniše. To ti kao ono, zašto je Coelho omiljen, zato što se svi osjećaju kao filozofi kad ga čitaju. Tako i ovo. Hese u moje doba. Pa svako doba ima, ovaj, ima svog dežurnog pop filozofa, ali poenta je da tako i ovaj film, kao to ti kao kad gledaš, ne znam, neku od ovih emisija koje su kao malo vesti, a malo zezanje, pa se ispozvana, kao, shvatio sam u čemu je fora. Tako da s te strane to će na taj način da pokupi reakcije. Druga stvar je što generalno ono što meni negde govori moje lično iskustvo u komunikaciji sa kolegama i saradnicama koji su iz Amerike i ljudima koji su odatle i našim ljudima koji su pretežno tamo celog života, kod njih je čak i jedna blaga doza ironije, wow, ironija čak nekad pođe ispod radara, u smislu neke stvari koje čak i postoje u ovom filmu, zato što Adam McKay nije glup čovek, on je veoma inteligentan i duhovit i ume to, znači neke stvari koje su se tu pojavile kao čak i kao na momente ta neka prozivka okrenuta ka ovoj strani za koju bi mi trebalo da navijamo, jel? Kao gledaoci, to prolazi potpuno ispod radara. Da, ne primećeno. Znači, to prolazi ispod da. Radara, a gde on, negde ti imaš opravdanje u smislu da nije baš ono potpuno ispiranje mozga gde lik Leonardo DiCaprio, apsolutno ne mogu da se setim kako se zove. Ja se ne sećam kako se zove ni jedan lik, evo sad sam otvorila ovdje da vidim. Zato što je apsolutno nebitno. Mislim, ko reče, ne sećam se kako zove kako se zove. Mindy, profesor Mindy. Da, kao, znaš... Random on, Mindy, da. Da, recimo, meni je nije dobro izvedeno baš do kraja, ali meni recimo jeste duhovito to da on koji je kao ta neka ono moralna gromada i veličina i elita u svakom mogućem smislu postaje ono najgori trash. I kao da, postaje da, peđolina. To je isto jedan od boljih momenata. Ali vrati se. Tu je problem. Znači tu mi gubimo tu vrednost koju film ima do jedne tačke, te kao prave kritike, kao da, za 700 lajkova će svako da postane to što treba da postane, gde ti onda vraćaš celu stvar na neku kao potpuno ono hallmark, lifetime, ne znam kako da objasnim uopšte, i kao dešava se apsolutni užas zato što mora da se desi i nema nazad, za Boga, ljudska glupost je dovela do toga da se svet uruši, i ti onda imaš scenu ono kao I love you honey and I love our children, kao, znaš, i tu gubimo sve, mislim, takvi likovi se zapravo nikad ne vrate. Ali, ja mislim da je verovatno većini ljudi bio dovoljen šok što se uopšte tako završi film kako se završi. Da, je to već mislim, kao dovoljno provokativno. Isto to da, recimo, znaš šta kao, ti tehnički... Znaš kao poginuli su na kraju. Mislim, da, to je ti kao tehnički nemaš... Ljudima. Ti u suštini scenaristički ne bi smeo da imaš drugi izbor sa takvom postavkom. Znači, kao potpuno je nužno da se sve uruši. Ali mezi koliko si gledala film, ako posmatram ovaj film sad iz druge vizure, kao film katastrofe, jel? Što isto jeste na neki način, mislim to je kao osnovni nivo, svaki taj film nekako se izvuku, nekako nemoguće, ali nekako se izvuku. Mislim, znaš kako se izvuku? U tim filmovima se izvuku zajedništvom. Da. A ovo je film o tome kako to... Ili junaštvom. Ili junaštvom. Armagedon ima junake koji odlaze tamo, kako se zove, spasavaju svet i tako to. Dok ovdje ima sprdnja, ako postoji neka zanimljiva sprdnja, to je lik Rona Perlmana, koji u suštini treba da bude Bruce Willis, ali ja bih ga kažemo, vrati se nazad. Mislim, to je nešto kje. Nego ti strašno zanimljivo više, što bi rekla na činjenici da je ono što se kaže film mnogo hteo, mnogo započeo. Da je on pre nivoa o kojem su sad dotakli likova koji su tu poput onih kartonskih nekih figurica koje se naista vuče levo desno, pa se igra sa njima, jer nema lika u filmu, stvari, osim ovog Pitera
kako se zove, što je, što ga zove Elon Musk. On je u stvari meni najzanimljiviji. To je najbolji lik u celom filmu. I suštinski Mike... kritika yes. tih likova na Željko Mitrović. Ja ga prvim sa Željko Mitrovićem. Ja sam prilike napravio neki spisak tema koje film dotakne. I shvatiš da je svaka od tih tema vredna snimanja filma zasebno. Zasebnog filma, tako. Mislim, tu je COVID, klimatske promene, nesvatanje ozbiljno COVID-a i klimatske promjena. Tako je. Pa čak i naučno, kako da kažem, objašnjenje jednog drugog, da li nije ono. Moderni mediji, gramzive korporacije, populistička politika, burno reagovanje na sve živo. Znači, sve je, i ono što je Bojan Baša lepo napisao, u stvari film je i preakcentovan. On 2.5 sata urla na ulici. Tako je. Tako je, zato nema ritam nikakav. Više ne znaš, pa ne, a što nema ritam, pa nema. Ali dobro, da neki je generalno, ako pogledaš on, njegove filmove uvijek ima problem sa ritmom. Onda pazi, znači imamo sve teme koje taj Peter nabaci, prikupljenje podataka putem globalnih mreža, analize, gde on kao kaže, on je Bronto, kurac palac će... Bronto rock, ja mislim da je. Da, ali kao je pita šta je to Bronto rock, što se poslije vidi šta je. Mislim, ima par dobrih fora, ali stvarno par, za 2.5 sata je premo. Ima. Onda recimo to ušančenost, ta profilisanja, onda opet ušančenost koja se strahovito u Srbiji vidi, naša međusobna ideološka ušančenost, kada ti razgovaraš sa ljudima i nema razgovora, ako imaš teme, zabranjene teme, zabranjeno ovo, zabranjeno ono, zabranjeno ti je, tako da ne, prvo nije zabranjeno, nego zabranjuje ti sagovori, kažem, a tome neću da razgovaram, nisi u pravu. Ta potreba da se svi mi guramo u neke eho komore. Znači, svaka od njih bukvalno tema zahteva film za sebe. Pa zato što je ovo novogodišnji specijal i onda moraš da pokriš sve. Ja moram da kažem da postoji jedna fora u filmu koja meni onako odskače od drugih za 10 popalja po svojoj sveobuhvatnosti i suptilnosti i nečemu što je meni u stvari bilo najbliže tome šta bi taj film u nekom idealnom svetu bio kada bi na njemu radili duže od ono smešnog vremena, koliko se inače posvećuje vremena u Hollywoodu i ne samo u Hollywoodu, u smislu pravljanju jednog filma, a to je postoji taj kao running joke sa ovim generalom iz Pentagona koji svima traži po $10 za grickalice u Beloj kući da bi oni kasnije saznali da su grickalice besplatne i da je general iz Pentagona jedna kao figura jako važna i dostojanstvena, zapravo ono sitni šišnjar koji uzima ono keš i kao nikom nije jasno zašto on to radi. I ono što je još super je što se nikada ne sazna zašto on to radi. Ali i znači ono što je sami kraj... Kad su skroz očajni, ono u nekom špajzu, u nekom sebi. Tako je, gde ona žena na kraju... I dalje razgovaju o tome, to je to. Jennifer Lawrence gubi razum, svet se urušava, dešava se apsolutni ono, smak svega i ona kao, zašto? Meni samo nije jasno zašto je on nama uzao svijet. Zašto bi to radio? Izlazi ona sa teorijom, kaže, a to je kaže, neki power struggle. Znači, on pokaže da može, mogu i to. Ja mogu da pokrenem rat, ali znaš šta, ali mogu i tebe da zajebam za $10. A ne, ali znaš šta, ja mislim da... A mislim, to može samo tako i da stoji kao neki bizaran moment. Mislim, ali znaš šta je fora? Što u tom bizarnom momentu zapravo leži odgovor na pitanje kako je išta od svega ovoga moguće. Znaš, kako smo mi došli tu gde jesmo? Pa tako što imaš generala koji ti... uzme $10. Tako da, poenta je da je to stvar koja je tako negde i suptilna i presmešna i apsurdna, jako dobro negde oslikava i taj neki duh vremena. Ne umem sad čak ni da objasnim tačno po kom. I meni je žao što nisu mnogo više išli
tim nekim putem. U tom smeru, da. U tom smeru, nego što imamo te, recimo, meni su, ja znam da je to bilo neophodno za Boga da bi ono Hollywood tapšao sam sebi, Meryl igra ženskog Donalda Trumpa u crvenoj odeći, kao, razumeš, znači kao sve tu. Međutim, meni su to najslabije scene u filmu. Znači, prvo, Meryl ga radi ono sa trećinom mozga, Jonah Hill je skandalozno loš. Znači, katastrofa, inače... meni je, on bio možda najgori. I kao ne, on je, koga ja inače volim i sve, ali ovo da, vidiš, da, bukvalno vidiš, da, ono, ne znam da li su imali čitaću probu, kao razumiješ, znači kao bukvalno je fazon, ono, plasiraju ga i ono što je tu u stvari suštinski loše, za razliku od Rylansa koji igra ovog šta god, Steve Jobsa, Ilona Maska. On ga potpuno neironično igra, to mi je genijalo. On igra vrlo ekstreman lik, vrlo neobičan lik, vrlo preteran lik, ali ga igra bez ikakve distance. Igra ga da. Potpuno proživljeno, potpuno ga pravda i tu dobijaš istovremeno nešto da je kao smešno, ali i da je strašno, znači da je groteskno. Dok s druge strane, recimo Meryl, pa i Leonardo, kojim ja stvarno ovdje nisam oduševljena, imaju distancu i prezir prema likovima koje igraju. A tu mislim da propada komedija, zato što kao ti moraš da pravdaš te stvari da bismo mi, ono, moraš da budeš mrtavo ozbiljan i stojiš iza toga da bismo mi prosto vidjeli veličinu i bitnost stvari. Jennifer se snalazi, Jennifer je, mislim, ja nju prosto volim i to, ali taj njen lik nije prosto osmišljen. Nisu bili sigurni šta žele s tim. Kao treba bude neki whistleblower. E, sad znaš, ja sam... Dobro, Jennifer, ja sam... Ajde, kaži. Samo trenutak. Znači, mi smo već sad prašli ove neke teme koje sam ja htjela. Sljedeće pitanje mi je bilo šta mislite o humoru u filmu. Mislim da smo dovoljno iskomentarisali već sad u spontanom diskusijom. Pa ne, ja sam dodam, izvini što kako se zove. Pa ćemo onda preći na likove detaljno, samo to da... Da, što mislio sam da se negdje nadovezuje se rekao što Staša rekle. Meni ovo naprijed nije komedija, ja se ovdje nisam nasmijen bukvalno ni jednom, jer čini mi se da u stvari je poenta podsmevanja ljudima, a ne, kako da kažem, neke ozbiljne satire ili bilo čega na tu temu. Dobro, pazi, satira jeste donekle podsmevanje, mislim. Pa ja, ne, ali imaš baš podsmevanje, kako bih rekao... Običnim ljudima. Haha, glupsi. Ono, nadovezano, pređešne što je. Dakle, ti sad kao imaš tu neko ko je, aha, ja sam provalio o čemu se radi, e sad ovi ostali su glupi. I onda samim tim nema iskreno humor. I to je tako da generalno mali broj ljudi tamo igra, čak i ulazi u svoje likove, ili je svestan da je taj lik karikatura. Pa to je, mislim, kako ti kažem, ti možeš da napraviš, znaš, ti imaš kao doktor Strangelova kao koji je u toj nekoj sferi, ali znaš kako ga igraju. Igraju ga kao da ono, Sellers to igra kao da mu život zavisi. Pa dobro, ali rešilo malo bolje, jer zisi. Malo. Malo bolje. Ne, ali znaš, imaš tu situaciju, ima taj niz nekih filmova koji se to bave, to kao do čega će nas dovesti ono, ljudska glupost. Ali tu moraš to da praviš... Ovo je Idiokrasi, meni prvi pada na pamet, recimo. Dobro, Idiokrasi je isto tu negde kao neka slikovnica, razumeš? Ali recimo imaš, ne znam, Braću Koen i Burn After Reading, koji je to kao... Jo, da. Ljudi se ono tripuju najstrašnije, svi su glupi u filmu, kao bukvalno tema filmu je glupost. Ali tu imaš recimo sličnu situaciju kao ovde, gde ljudi koji igraju... scene u kojima su glumci koji to igraju bez zadrške i punog srca, da. Tipa Malković i Brad Pitt, koji igraju dva apsolutna idiota, ali ih igraju maestralno, igraju ih za Oscara i te scene su istovremeno smešne i strašne. Onda imaš recimo Frances McDormand, koja je inače genijalna, ali ovdje ona ima prezir prema toj ženi koja se operiše, jel te?
cela stvar. I tu više ništa nije ni duhovito, ni značajno, nego si zona, dobro, ajde, idemo dalje. Tako da hoću kažem, to je naravno mnogo bolji film od ovog i mnogo ozbiljniji film i bolje napisan. Ali poenta je da ni režija ovdje nije mnogo pomogla, zato što ti ovdje imaš jedno 6 različitih stilova režije. Znaš, ti malo imaš kao šalala, ono, komediju tipa Anchorman. Da, mm-hmm. imaš kao taj ono kao varijantu. Onda imaš te situacije, naročito u prvoj trećini kada je za Boga sve strašno, zato što im niko ne veruje, pa onda oni nama sugerišu da i mi treba da imamo, jel te, napad panike kao Jennifer Lawrence, što je konstantno u napadu panike, pa imaš te neke ono, super krupne iskrivljene kadrove i tako dalje, da sad mi osjetimo to. Ja koja sam inače vrlo podložna prenosu anksioznosti sa ekrana, sam bila znao, dobro, ljudi, molim vas, shvatili smo, treba da se uplašimo toga, ali ajmo dalje. I zapravo mislim da bi možda bio i bolji film da su ostali na tom haha nivou i da smo se nekako, ono, kao u klasičnoj komedi potpuno izmakli bez ikakve emocije ili pokušaja emocije i bavili se ono hladnokrvno seciranjem situacije apsurda, nego što sad kao ulazimo u psihološko stanje nesrećnih naučnika. Ali osnovni problem je po meni je što je monumentalnost događaja takva da prosto sve ove reakcije su veštačke. I zato mene film nikad nije upecao u stvari u to da je to stvarno kometa koja ide i koja će pobiti sve na zemlji. Znači, niko se ne poraša. Ja sam sve vrijeme čekala neki teorije zavere raspad. Mislim, više bih voljela da je to. Da smo da imaš ono situaciju. Da ne. Pa ne nego kao, znaš, kako zrađuje. Pa ne, znaš, kao, mislim, ja znam da to ne bi išlo ideološki uz stranu na kojoj su ljudi koji prave film. Mislim, u krajnjem slučaju ja nisam ljubitelj teorije zavere i tako dalje, ali je poenta da znaš, zanimljivije je to ko sve i kako zarađuje od te panike i kako se stvar koja je objektivno problem ispinuje tako da mogu, mislim, zato je Rylance-ov lik super, jer čovjek bukvalno u svemu vidi priliku za zaradu i vidi je na potpuno genijalan način. To je zanimljivo. To je mnogo više zanimljivo od toga što je naučnik ostavio ženu da bi bio sa... Ima još i nijesto čemu taj zaplet. Ajde, vraćamo se malo kasnije. To samo imamo pitanje publike. Da li se iko seća filma Oops, Apocalypse iz 80-ih? Ja nemam pojma šta je to. Da li ja se sjećam naslova. Gledam sam neko VHS presugali. I meni zvuči onako možda vaguely poznato, ali ako sam gledala, stvarno se ne sećam. Ja sam sigurna da sam ga u nekom trenutku uhvatila na Pinku u 3 ujutru 2001. Na primjer. Da se vratimo malo na ovo što je Staša započela, to je oko likova, odnosno glumac, odnosno ja sad ovdje neću razdvajati toliko likova i glumca, jer kao što smo već konstatovali, likovi su uglavnom karikaturalni. I niti znamo, niti smo zapamtili kako se ko zove, niti šta, evo, čitamo ovdje sad. Niti je bitno. Jaske. Mislim, nemam pojma, da, nije bitno. Mislim, ajde sad čisto na nivou priče. Meni stvarno nisu jasne neke, zašto su ubačene neke stvari, evo, na primjer, to što je Staša sad rekla, naravno, u stvari, ok, ajde, jasno mi je. Ta veza Lea i Kate Blanchett, a Kate Blanchett za koju sam ja, inače ja pojma nisam imala ništa u filmu, nisam pogledala ni trailer, ni ništa, ošto nisam znala o čemu se radi, niti šta. I kao krećem da gledam film i vidim ovu voditeljku i kao budemo u fazonu, ja vidim naše... Ja nisam prepoznala. AliExpressa. Da, ja sam bila u fazonu, ko se ovu pravi? Ja Kate nisam Blanchett. Prepoznala. I kao iz Google mi ladno vidim Kate Blanchett. Kao, i neko je lepo rekao za nju, za ovaj posljednji Del Toro film koji je zapravo dobar. Drugi, kao da dam mali teaser, možda ćemo i to, ja bih i od tamo napravila trivinu, ali o tom potom, da ona od Carol igra tu neku personu tako izblaziranu i sve, i stvarno jeste, znači nekako, čini mi se da su njene najveće one glumačke izvedbe baš odavno bile, nekako. Da, onda to je... Zapravo, ja mislim da njena ta posljednja, nije samo Carol, nego Blue Jasmine. Pa poza neka i Blue Jasmine, da. Blue Jasmine bila zapravo dobra u taj film. To je odličan film, to je, da, i ona je tu fantastična, da. Ali zašto posle ponovo taj isti manjer u svakoj ulozi? Nekako...
A ovdje to... da radim baš do nekog karikature i ne samo karikature, nego nekako i, ne znam, nije mi jasno čemu taj lik što su htjeli da kažu. Htjeli su da kažu za Lea, kažem, to je deo tog njegovog spiraling downward spiral. A dobro, da, i moraš da imaš predstavnika ono Fox Newsa, mislim, kao moraš da imaš te kao medije koji su krivi za sve, jel? I to je... Aha, pa da. S tim što je to, mislim, isto pogrešna negde teza, zato što ima ona super serija podcasta New York Timesa koja se zove Rabbit Hole, gdje su se oni zapravo bavili time to kao šta se desilo između 2015. i 2020. zašto sve ono kompletna medijska slika otišla dođevo, pa se ispostavilo da je kriv YouTube, naravno. Mnogo više nego Foxovi i drugih stvari koje postoje mnogo ranije. Tako da da, ona je tu kao predstavnica medija, ona je dobra, mislim, nema šta, kao igra to što treba da igra, s tim što nije, kako ti kažem, to nije njena krivica, problem je u tome što je to tako napisano plošno i to je taj sistem gde se kao isti ljudi uzimaju za iste uloge zauvek, jer je to provereno i fokus grupa je pokazala da vole to da vide. To ti isto kao što se sada kompletni filmovi sabiju na trailer, pa ti kad pogledaš trailer za novi film, tebi je apsolutno jasno šta se dešava od početka, sredine, kraja. To je zato što su istraživanja pokazala da ljudi ne vole da se iznenađuju u bioskopu, jer im je to stresno. Razumeš? Tako da jedino kad ćeš vidjeti zaista iznenađujući, odnosno trailer koji ti možda prenosi atmosferu, ali ne i celu priču, i kad su u pitanju autorski ili art house ili ne znam ja koji film, znači nešto što ne pikira široke narodne mase, ljudi prosto ne vole da se iznenađuju i morat ćemo da živimo sa tim sada, nažalost. Tako da ne bih ja krivila Kate Blanchett tu previše. Ona radi, pa dobro, svi oni tu malo igraju, da, svi oni tu malo igraju, kao što si lepo rekla, na autopilotu. Ja nisam, meni je Leo bio mi je smešan taj njegov lik, u smislu ti moment, baš to, kao kad krene da se prodaje za 3 dinara. Pa to je smešno, pa, mislim, to je smešno, mislim, da, kao, nisu za džabe nastali mimovi od te veze, kao da je ono u fazonu, ja sam spavala s 6 predsjednika, ne znam, imam 60 tih slika i to, a oni u fazonu, ja sam, jel imaš vezu u poštini? Jel imaš vezu u opštini, da. Mark Hamill mu je potpisao ovaj, kako se Star Wars plakat ili tako nešto, to je, da, to ali, se on poznao, kada ona kaže imam ili tako nešto, on kaže imam plakat, meni sam potpisao Marka Hamilla. Meni je najveći stvari problem to što meni nekako Leonardo je tu nekako miskastovan u stvari, moram da priznam, jer meni jako teško svu njegovu glumu koja je odlična, čak i ovako kad se onako učikio i ugojio i sve to, jako mi je teško da u njemu vidim tu osobu, znaš, tog kao ono... Ti samo vidiš Lea, da, to je jasni problem. Vidiš Lea koji šmira... Koji se ugojio, da. Beta lika, razumeš, kao... Da. To je problem. Znaš, kao... Jeste, slažem. E sad, to jeste kao fora, može da se čita kao fora u smislu kao što u, ne znam, Danu nezavisnosti naučnika igra Jeff Goldblum, koji je i tada, ono, super nabucan, izgodan, ali kao... Znaš, ovo nije taj film. Da, da, ovo je jasno. I prosto ali, i, ne... Sviđa mi se, ali i to su nekako lepo iskoristili, pa su napravili sve to kao hot scientist i kao svi se naloži na njega i svi njega obožavaju, kao Jennifer Lawrence, svi mrze. Da, a meni, drugi problem meni je... Meni to jeste bilo zabavno, kada ona kao overreaktuje u priliku... Da, ali znaš šta je činjenica isto? To mi je problem je u tome što je... I Jennifer Lawrence je veoma hot, da se razumemo. I onda imaš tu situaciju... Da, ali su je napravili da ne bude kao... Pa, ima čudnu frizuru. Pa zgodna. Mislim, realno da je vidiš da ne znaš da je Jennifer Lawrence i da vidiš tu ženu u nekoj emisiji kako ti priča kometi, veruj mi da bi bili komentari poslatka je kao. Znaš, znači ne bi imao taj... Da, sa sve onim šiškama i piercingsima i to kao... Prosto to je Jennifer Lawrence, mislim. Ali... Tako da hoću da ti kažem da...
Tu je mogla da bude napravljena, mislim, ja kapiram da tu postoji koren fore, u smislu, evo viš kako njega svi primećuju da je on kao super, a nju zato što je žena, bla bla, ali nisu se dovoljno pozabavili time, tako da je samo ispalo kao greška. Kao a, gledaj, ali likovi su nerazvijeni, tako da bukvalno pa iz ovog razgovora dolazim zaključku u suštini, mislim, nije Leo miskastovan, nego je lik plitko napisan. Nije napisan. Može bilo ko da igra. Bukvalno, da, evo da si stavila, ono, Nika Cage, mislim ti bi rekla, pa jeba, kao ja vidim tu samo Nika Cage. Ali, da, ali to bi bio mnogo jači film. Pa dobro sad, ali onda bi bio i Miloš umjesto mene, mislim. Ali dobro, nema za svoj internet fore. Htjela sam samo da kažem za Jennifer prije nego što nastavimo. Izvini, samo sam htjela kažem za Jennifer prije nego što nastavimo. Znači, ona je meni jako slatka, ovako kao osoba. Ali moram da kažem da nisam fan nje kao glumice i posebno kad proba nešto ozbiljno, ajde kao ovdje nije ozbiljno, ali ovo što je Staša već rekla, te njene emocije treba da budu ozbiljne. Znači da mi kao kroz nju vidimo tu paniku i kako može da se osjeća neko ko je otkrio tako nešto, a nikoga ne shvata ozbiljno. I to jeste nekako da, u neku ruku branila, ali mi se sad ću kažem nešto što može da bude tumačeno kao mizogino, ja se izvinjam, ali ona meni je uvijek prehisterična. Znači, tako mi je bila i u onom, kako se zove onaj, zašto je dobila Oscar, Silver Lining. Silver Lining. Ali, i ovaj tipovi Hunger Games. E, ali recimo, za razliku... Previše za razliku. Mi je ono. E, ali to ovo što Nikola kaže, znaš, taj lik nije ništa, taj lik nije napisao. Ne, izvini, ali to se ne slušamo. To je po meni, barem kako sam ja vidio, meni je bilo ako bilo interesantno da, s obzirom da film želi da bude pametan i da komunicira sa, ne znam, kako da kažem, nekim aktualnim situacijama i aktualnim ljudima, ona je meni Greta Thunberg. Jer to je, to je tako jedan histerični lik koji se pretvara u mimove. I onda, ona se javljaju ljudi, opet neka kontrapsihologija radi, ona se javljaju ljudi pa kažu, ali ona govori jako bitne stvari, a vi se sprdate sa time ili imate mimove, pa ne bi imali mimovi, bilo njih i slično. I opet je to još jedan krug. E, ali onda zato nije, onda ona nije dovoljan čudak, znaš, ti moraš onda stvarno da budiš Greta Thunberg, mislim kako ti kažem, Greta nije... Toliko lepa, da lepo... Ne, nije pitanje lepote, pitanje ponašanja, kako ti kažem, ona je jedna ono, devojčica i devojčica koja, kako ti kažem, nije, nema to neko, nije sad harizmatična, šarmantna i tako dalje, nego priča to što priča, ali generalno njen nastup nije nešto sad super izrežen. Kao Jennifer Lawrence i dalje u ovome kao... Šarman, znaš, ima taj neku svoju, ali problem to je što je to njena privatna harizma i šarm, to nije šarm tog lika. I tu je problem. Znaš, za razliku od Silver Lining Playbooka, gde kao ta histerija, kao ono igra ono bipolarnu ženu, pa kao okej, ti je skoro da imate skokove, padove i tako dalje. Tako da opet, naravno, ja uvek krivim ove scenariste i reditelje, nikada glumac. Da, pa da. A Nikola, ti si htjela što kažeš, pa sam te prekinula, izvini, jel se sećaš šta? Ne, završi se. Ne, pa to je mi se već smo rekli, ja mislim, za sve. Jedino, nismo pomenuli Timotija, koji bukvalno u svemu mora sad da igra očigledno, pa su mu i ovdje, čini mi se, napisali ulogu nekoj čisto njega da ugljivaju. Da, i mislim da su ga zvali tipa dva dana pred snimanje i bili su na, ajde, ti će uleći. I snimili za par sati. Ono. Da. Baš sam razmišljala da su tome, mislim da je jedina funkcija, bukvalno jedina funkcija njegove uloge je da kaže onu molitvu na kraju, jer kao nisu imali ni jednog drugog lika da pa, bude... Pa da, a to je ono fazom kao, jesmo mi ono levi liberali, ali evo mi ne osuđujemo, kao evo vidiš kao i hrišćani mogu da shvate ovaj... Hrišćani su ljudi, da. Ali pa je interesantno, svi delovi filmova koji se tiču nekakvih veza su u stvari višak. Veze među Lea i ove i Kate Blanchett je potpuno, te to poželji sečeš onako bukvalno makazana, film će dobiti, samo bit će bolji, onako kraći. Meni je uopšte potpuno nejasno posle čitava ta onaj, kako se zove, njeno druženje sa onim skaterima, gde njega povedu sa sobom, čekaj, izvini druže, pa šta ćeš ti? Mislim, čemu služite li pošto? Ne, meni je cela ta njena linija kao to, Gen Z, malo mi, ono kao, to vidi se da je boomer pisao Gen Z, kao, ne...
Pa čak ni, malo pa čak ni to. Veze, pa čak ni to. Znači, sve, sve to što ima bilo kakve veze, bilo kakve veze sa vezom. Znači, koje su odnosi ti neki kao intimni, intimni između ljudi, potpuni višak. Pa zato što nema, može nema samo šta... Makazano i ćao. Zato što nema šta melodrama da traži u satiri. To je problem. Ti da bi mogao, satira podrazumeva kritičko gledanje, kritičko promišljanje i distancu. Znači, mi kao publika treba da imamo... A melodrama, s druge strane, traži da te uvuče, da ti se osjećaš sa likove. Pa moraš prijatelj ili izabereš. Ili ćemo da se osjećamo ili ćemo da gledamo... Ne bi, ali ne bi bio catch-all film. Ne bi bio catch-all film, zato što i... ti imaš, imaš raznih tu momenta, nešto raznih momenta koji isključivo služe da neko gleda tamo i da kaže jao, kao yes. Naš, ja sa, o, yes. Sa osjećam se sa time, pa pazi, ako sam išlo nešto na nerve, to su one scene lepe prirode. Znači, da, da, mi, e, to, to je, to je baš ovo. Ovako onako neka, neka, neka pčelica, pa neke, da, neke da, životinjice, evo, pa evo neke da vidite. Srneva, to, to, i kao, vidite ljudi, da zvi ljudi, šta ćete sve da uništite? Mrš, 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 ne, ne, to je baš, to je odvratno, to je odvratno, slažem se. Da, ovaj moj... Ja volim apokaliptične filmove da gledam, brate, kad se ruši sve. Gledam je, vi ga razumeš, vi ste da li će ono cveće da odduva, ja recimo mrzim filmove katastrofe, zato što kada su dobro urađeni, ja postajem jako da. Anksiozna, postajem jako, jako anksiozna, ono, ovaj bolesno, empatski deo mene je u fazonu, ne. Međutim, ovdje sam baš, ovdje sam zapravo jedva čekala da sve izgori. I bila sam zapravo i razočena na što odu onom kapsulom i upoznaju Brontoroki. Isto, ja sam se... Ne, ali to mi je super, želim da ih vidim. Super, to mi je super. Ali, dobro, ali... To je implicitno... To je Anchorman, to je ono baš... Sve pojeste i kao to je to. Da, znaš, ali... ovaj... Ne znam... Kao samo su mislim... odložili... Da, moram da priznam, kažem ti, meni je baš bio problem u tome što tebi, oni sve kao navlače sa tom scenom večera na kraju da ti bude strašno žao i teško, ali ti u stvari sve vrijeme jedva čekaš da oni izgore grozni, patetični, mali, kao to je stvarno. Da, ja moram da kažem da ništa nije bilo posebno žao. Sad da, neko... baš sam imao zvani, jo, ajde sam. A ne, a to je zato što smo Srbi. Znači, ja mislim da u Americi su, ja mislim su suze kapale 100%. Pazi, znači, nema ono... Ne, gde vidi, god, nije, sicime, gde ne, god. Ne, ne, vidi, ja sam, kako ti kažem, čak i nije, što se mene tiče, čak i nije ta situacija, ono, mene bi mnogi ovi moji drugari okarakterisali kao liptarda, jel te, ali moram bi se sam ja bilo zvonio, ovo ljudi, molim vas, ne mogu više, kao stvarno, ono, zato što čak i u toj kao apsolutnoj katastrofi gde se sve raspada i dalje ti imaš taj jak vibe, ono, first world problema, kao nemojte me zezati, razumiješ ono čime se nije upravo to mi jeste, ali upravo to mi jeste stvar, zato što to jeste pisano za tu cijenu grupu, ono što sam prvo rekao. Da, definitivno nije za naše tržište. Meni taj film vrišti to i meni super da se na moju desnu stranu što više ljudi povuče, tako da šta da radim. Mi se ove leve... I ovi loši filmovi imaju svoje dobro. Pa ja, vidiš, samo, ja samo da jedan kratak komentar još za jedan lik, pa možemo, da, mada smo u suštini nastavili smo dalje, za Melanie Linsky, pravda za Melanie Linsky, divna žena i divna glumica. Predivna žena, žao mi je što ne imala jaču karijeru. Ono. Meni je pretužno u ovom filmu što ga primi nazad, znači kao tačno moment je bio da mu kaže pšu. Ali izvini, ovo je to ono kao šta je kuriozitet filma, kao pa Leo je konačno sa ženom svojih godina, razumeš, to je glavno. Ja mislim da je čak i ona dosta, jedno deseta godina mlađa možda, ali barem nije 30, pa kao ajde. Pa ne, pa barem nije ono Victoria's Secret model, kao što to obično pa biva sa Leo. Ali ovaj, ne, i to je sve u redu i legitimno, samo nek se ljudi vole. Ovaj, da, ali, Melanie Linsky 44 godine. Ja mislim da je Melanie Linsky bilo najteže, pošto je najteže igrati kao normalnu, ozbiljnu osobu, šta igraš, kao samo bivaš normalan. Mislim, znaš, mnogo je lako, to kao ona je imala ženu zapravo duplo teži zadatak nego ono Meryl. Jeste. Ovaj, koja samo treba tu nešto da šmira, razumiješ? Mislim, pritom meni to baš loša šmira, kao mi baš je ono precenjena. I, ovaj, meni su bili neki, ja moram da kažem, meni su bili neki zabavni momenti sa Meryl kad kaže...
ne možemo to sad objavimo, sad će, ne znam, preliminaries ili šta već. Mislim, to mi je bilo... Pa dobro, ali to je onaj deo, kako da kažem, onih ozbiljnih tema koje film pokušava da napne i koje zahtevaju ovaj film za sebe. I ono da oni sve po tim hodnicima i čekaju danima da ih predsjednica primi, to mi isto realno skroz bilo. I kad im je rekla kao, we're dealing with the world, kao... apocalypse every week, tako nešto kaže, da kao svakog dana... Da, ali to isti problem imaju mediji. I upravo zato, to su teme koje, o kojima se može pričati, ali mislim da ne upadamo sad ono kako bih ja snimio film, pošto mislim to su uglavnom jalove priče, ali generalno uzev i po mom mišljenju su taj deo o medijima i o percepciji politike, te populističke politike koju film pokušava da kritikuje, jesu u stvari najinteresantnije. Zato što kod njih je sve i upravo to razmišljanje u kom je ovo trenutku, između izbornih ciklusa, kako ćemo mi da dobijemo ovim ili nećemo dobijemo, kako ćemo da plasiramo informacije ili nećemo. I tu postoji sinergija sa tradicionalnim medijima, ali i alternativnim. Tako da... Taj spoj jeste nešto o čemu se da razgovarati, da kažeš da film daje osnova za analizu. Mislim, to su potpuno legitimna stvar. Ona prva stvar koja ona pita, ili čini mi se ovaj njen sin, ali se ne mogu sjetiti, nije ni bitno. To je prva stvar koja se pita, jeste koliko će to naš da košta. Što je legitimno pitanje. To je legitimno pitanje. Potpuno legitimno pitanje. Potpuno legitimno pitanje. Budžetske raspodele su takve da je jedan puta se pojavio lik iz NASA koga oni nisu ni očekivali da će ikad u životu da vide, koji je za tu zaštitu planete ili kako se zove. Jedan puta on kaže, ljudi, prema nama ide ono zašto sam ja delegiran da radim. A sad, pazi, sad imaš, zašto moj general, sam da bilo nešto što sam zaboravio da kažem. Background generala koji izvuče $10, može da bude isti background one žene koja je direktorka NASA, a inače je anestezijolog. Da, da, to je skroz to. Donator, a inače je veliki donator predsjedničke kampanje. Te su funkcije podeljene. Da mi kukamo u Srbiji kao, ne znam, stranačke podele ovih mjesta i tako dalje, mi to imaš u Americi sad direktno, donatori to dobiju. I moj omiljeni lik kad ima ona silna lansiranja, on je nestrpljiv da pozove predsjednice, a i ti malo požuri kod mene da ti ovo abortuješ, zato što ja ću da uzmem sad ovu, kako se zove, planelu, kako se kometu, da spustim na zemlju, da uzmem neke pare na to. Znači, ne znam background ovog generala, mislim, možda je on nekim nepotizmom ili nekim forama došao na to mesto, mislim, možda nije ni general, mislim, kao, pite Boga kako je te činove dobio. Ili što je još gori jeste. Opet, šibicar neki, ne, general šibicar. I tako da meni, čak i ako posmatramo i sa tačka aspekta satire i sa ozbiljnog, ti delovi su sasvim legitimni. Jer pitanje koliko će to nas da košta, ko ste vi uopšte ljudi? Još je taj malograđanski pristup Ivy League ekipe koja kaže, kao Michigan State. To mi je isto bilo skroz realno. Ovo se pravda, kao, ali oni imaju dobar osjek za astronomiju. Znači da neki osjeci nisu tako dobri. Znači, generalno se jedni kaže, čekaj, da proveri to naša ekipa. Iskreno rečeno, mislim, dobro, što radimo u velikoj firmi i znam kako to ide, kad ti dođe neko tako sa ulice, uvek se pitaš ko je, i on kad kaže poslao me ovaj ili onaj, ne mora da znači da taj jeste poslao. Tako da, ja i tekako imam nekog, kako bih rekao, razumevanja za ljude, za Trumpovku, evo ću ne znam što se ova zove, koju Meryl igra, jer, znaš, dolaze ljudi sa nekom pričom koju je već milion puta čuo, da on kaže, okej, nama se dolaze ljudi sa pričom o mazemaljcima, i sa ti, jebi ga, moraš da proveriš da duže, okej, ti si meni donao neke to podatke, ali čekaj da imam i kosi šta si. Tako da taj, na primjer, deo je sasvim u redu, ali to su uvek sve neke stvari, u ovom filmu su sve to nešto na mikro. Zabavno je,
kako se zove Meryl Streep, zabavne, zove se Janie Orlean. Razmišljao sam i zašto. Da li ima nekog, da li Orlean ne pokušava da ovaj... Očigledno, pa što je Jane, znači očigledno je neka... Da, jeste sigurno, da. Ali ne vidim šta bi moglo da bude. Pokušao sam to da, ono, da dokuću. Pa ne, ja čak mislim da bi bio film mnogo bolji da ti gledaš, znači, isključivo taj, kao šta se dešava od trenutka kada neko sazna za stvar koja će promijeniti tok ono istorije ili je završiti i kao kako prolazi kroz taj kafkijanski ono sistem gdje ti kao prosto niko ne vjeruje i mora da provjere ko te plaća, koliko to košta, šta se dešava i tako dalje. Mnogo je zanimljivija ta teza, mislim, taj moment da kao nisu stigli da urade sve zbog te kao procedure. Mislim, meni je to zabavno, a ovo sve drugo manje više. Da, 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 su naši zabavni delovi. E, jedna stvar koja bi se nadovezu na to, što je vrlo očigledno u filmu, a slabo se pominje, jeste jeziva amerocentričnost. Da, ali to je problem svih filmova katastrofe. Ne, pa ne. Zato što ti ovdje imaš određeno vreme koje... kako da kažem, to otkucavanje vremena je, maltene, imaš na svaki 15 minuta imaš neki tajmer koji ti kaže koliko vremena imaš. Da, da. E sad, recimo, bilo mi interesantno da pratim, opet se vraćam na ono što samo kažem, osnovni problem filma jeste monumentalnost događaja. I možda je bolje bio da su provali da će nešto padne u Ameriku, jer se mu gađa lupam... i ovo, kako se zove, zapadnu obalu, pa su sad problemi ekonomske prirode, što sad Amerika, SAD, u stvari vidi neku svoju propast i kako bi se to odrazilo sve. Sve jedno. Ali ti ovdje sad imaš jednu potpuno apsurdnu situaciju gde, ajde, dobro, okej, njihovi naučnici otkriju. Ne otkrije niko drugi. Ti se imaš, ti prolaziš prolaziš kod taj red tape gdje bi svako prolazio. Ti dolaziš kod Rusa, da dolaziš kod Kineza, dolaziš, svako bi prolazio kod Srbije. Rekao bi, čekaj momče, da ja vidim da ti nisi neki slab Balkanista. Kinezi bi prvi bili u fazonu. Da, ali gledaj, da, Kinezi bi to najbrže napravili nešto. Kao što smo vidjeli u problemu tri tela, mislim, to je meni najrealniji prikaz kako bi išla katastrofa. Da, ali gledaj, meni je kao prije zanimljivo bilo da čak sam tu nešto kao i zapisivo u kom se momentu pominje svet uopšte. U tom nekom prvom momentu kad oni... Na kraju i nešto bude kao u fazonu... Nisu stigli, da. Bude na početku kad oni odlaze u Herald ili tako nešto, gdje oni kažu, isto gledaju reakcije po društvenim mrežama, pa kažu da je za Meksiko, Španija, Južna Koreja, to sam tako zapisao sam, to su kao države koje su reagovale pozitivno na njihov nastup u njihovim medijima. Prva stvar koja je potpuno apsurdna. Druga stvar, ako njima treba taj, kako se kaže, taj peer, ta potvrda recenzije njihove naučnog priče, gde su naučnici širom sveta, gde je Indija, Rusija, Kina, Evropa, nema ništa, apsolutno svet u ovom filmu ne postoji. Postoji samo da se spomene, usput, čak sam zapisao da na sati 40 se Ujedinjene nacije prvi put pojavljaju, na nekih 2 sekunde postoji neki snippet. Ali to je u potpunosti njihova perspektiva u svakom filmu, to se slažem sa Stašom. A ti sad imaš, ne znam, kao misiju koja se šalje gdje Ron Perlman koji tu ide, pa to je sa velike srče. Sad ceo svet drhti i čeka da oni krenu, oni odustanu od misije zato što njihova glavna korporacija kaže ne, mi hoćemo da tome da zaradimo, a svet ćuti i kaže kao, pa dobro, kao, dobro, vi Amerikanci ste odustali, mi ćemo nešto možda sklepamo, pa im eksplodira na Bajkonuru, im eksplodira raketa. Mislim, cijela ta amerocentričnost je ovdje, znači u ovom filmu, ok, drugo je kad, ako su filmovi akcijonog tipa, bez spominjem Armageddon ili već koji već bude, da je to, kako bih rekao, ja mislim da tipa jedino Kontakt uzima u obzir ono druge delove sveta, ali to je zato što je to Sagan, mislim, pa kao imaš realnu sliku stvari. Da, ali znaš, kao ti sad imaš kao ovdje neku ozbiljnu, znači ja ne znam, ja
zbog te amerocentričnosti sam se uopšte i pitao da li je film ikada i bio ozbiljen u svojim namerama da pokaže e, ljudi, eto šta biva kao, ovaj, međutim, toliko je akcentovano, toliko je to akcentovano. Znači, ti pokušaj da se, kako da kažem, otkrivanje da oni već imaju spreman plan, pa onda to pokrene povuku nazad, pa se ispostavlja da postoji alternativni plan gde bi se to, gde bi se tim nekim novim tehnologijama to eksploatisalo. I sad ti kao iza te imaš taj corporate greed, znači to kao pohlepu korporacije koja dovede na kraju zbog propasti, jer se koristi tehnika koju ni sami ne poznaju, niti su je ispitali do kraja. A šta je sa ostatkom sveta koji ćuti i kao uprto čeka u Ameriku, Amerikance ili ne znam, njihovo predsednicu da ona izađe ona sa onim vatrometom na onom nekom brodu, gde se ona obraća svetu i prekida njihov program, televizijski program, sve se prekida i kao mi imamo važno saopštenje, otkrili smo kometu i tako dalje. A da pre toga niko ništa iz sveta. U globalnom svetu mi pričamo o medijima koji su globalizovani, znači na tim društvenim mrežama su svi. Jedan put da ti nemaš, ti ni u jednom trenutku nemaš ništa osim tog, kako te čaure američke. I to, nekako mi je to mi je totalno bez veze i artificijalno je prosto tako. Ali ja mislim da, recimo, to ono što smo pričali, razliku u percepciji naše ili evropske generalno i američke publike, da kod njih je toliko zastupljena ta njihova vizura da to možda niko od njihove publike nije ni primetio. Znači, da, i ko što smo rekli već Staša, znači, ja imam utisak da je kod njih tako u svim filmovima. Znači, oni tu igraju nekog policajca, pa mislim, ali recimo Avengersi ili bilo šta. No, Kiti, što ti kažeš, to je skroz drugi tip filma. Ali nekako oni, ja mislim da, to je ono, taj njihov neki stav koji malte ne svaki Amerikanac ima, ajde ja neću da kažem svaki, možda stvarno ima ljudi koji nemaju, ali skoro svaki, da ima taj neki stav kao da su samo oni bitni. Dobro, ne, ako se pojavi neko drugi, onda je on kao antagonista, znaš, ako imaš antagonista, se, da, oni da. Su antagonisti, to je ili to. Ili ovo, Evropska unija, Ujedinjene nacije, mislim, to treba analizirati, majke mi, kako... Pa nemaš da se analizira, kako bih ti rekla, vrlo jasan ta problem, kao, i to je problem, ali znaš šta pa je fora? Pa znaš, kao, to je bukvalno poslednja rupa na svirali njima. Ali kako ti kažem, ti gledaš fokus grupe i gledaš box office. Evo, Kina, Rusija, ali u negativnom smislu. Pa da, ali kažem ti, gledaš fokuse, gledaš box office, oni tu nemaju suštinski problem, znaju šta je cijela grupa, da kome nemaju, prodaju, pa, ja ne znaju da će da morati ono, toga znaju da će morati da snime maltene alternativnu verziju za kinesko tržište. I kao... Ne bi me čudilo, ne znam je li postoji kineska verzija, ne bi me čudilo da postoji kineska verzija u kojoj Kinezi lansiraju svoju raketu i spasu dan. I odlaze na planetu spare. Bez Brontoroka. to. Ne bi me čudilo, ne znam. Znači, hoću reći, to je nama problem, ali mislim da američkoj publici ne da nije problem, nego oni uopšte to ne percipiraju. Ne vide oni uopšte to kao stavku. Da je to ukrivo. Ne, tako da to je to. Imam još jedno pitanje koje nismo pokrili, u principu smo sve pokrili što sam htela. Šta mislite o filmu, kao filmu ovako sa zanatske tačke gledaš, vi ste već pričali o tome. Pa pre svega to scenaristički, rediteljski, meni je, to si ti Staš isto već pomenula, u drugoj polovini mi se baš raspada, znači recimo do nekog trenutka... Ne, baš se raspadne, da. Ali do kraja se baš raspada i čini mi se, i da, to sam isto već rekla, ima tu puno tih repova gde ja stvarno ne znam šta je bio cilj. Tako da mislim da bi možda neka čvršća narativna struktura sa manje tih nekih epizoda, to kao šta će nam Jennifer Lawrence sa ovim džubretarem, mislim to stvarno ne razumem. Pa znaš da ne samo to, nego imaš neke stvari koje vidiš da su kao njima privatno super, ali nisu baš ono što se kaže prava ruka. Tipa, mene recimo baš onako fizički zabolela fora. To ti kao razni kraj. Mislim, ja inače ne volim kad ima ono 16 različitih krajeva, ali kao... Ja ti isto ne volim.
imaš kao dobro, ovi odu, lansiraju se tamo na drugu planetu i sve. Znači, onaj kao, ne znam, dodatak sa Johnom Hill koji kao izlazi živ i onda kao share, like, subscribe, ja sam izvana, kao, to je loša fora. To mi je bilo užasno, da. To je loša YouTube fora, to je kao, u kom smo mi svetu, u smislu nema više nikog živog, možda izađe i samo da vrišti, to je sve što može da uradi, čak i u takvom žanru, razumeš? A to kao, me je bilo preglupo što se on uopšte to pojavi. Ne, znači, i uopšte te, ja imam problem s njegovim likom, zato što on je kao koncipiran to kao neki PR, bavi se odnosima sa javnošću, bavi se svim tim stvarima, istovremeno je kao ono, aha, influencer. Mene inače nervira taj mislim, cijela problematika influencera, internet celebritija je užasno kompleksna i zapravo zanimljiva sa jedno 17 tačaka, ono, 17 gledišta, ali taj kao a priori prezir, ali su svi debili, kao, to mi je nekako kao da smo u 2011. godini ili ranije. Razumeš? Znači, lik kao što je Jonah Hill zapravo ne bi mogao da bude tako uspešan u tome sa takvim stavom. Znači, mora bi da bude mnogo perfidniji, mnogo namazaniji kao što ti ljudi jesu. Da, da, on je kao, mislim, to je podvučeno više puta da je on sin do Meryl Streep i da je to da, kao... Ali, kao ali, ali, ona, ali ona ga zaboravi, izvini, ali ona ga zaboravi. Da, ona da, se seti, ona se seti Lea, ali se Lea je podsjeti kao ono, kao želim ti svoj najbolji sa sinom, ona kao ovo. Vidi, to... to... Znaš, tako da ceo taj deo se, mislim, raspada se, mislim, ali prosto kao... pazi, već u tom momentu mi je apsolutno bolo dupe za sve. Šta se dešava, no, šta se dešava da. Sa svima njima, tako kaže, da je to kao ona zaboravila sina, ma koka je, ajde, završavaj bre taj više film. Kako, ali mi je odlično deo na novi plan, uopšte ovako, meni je cela priča koja je u vezi sa ovim Milanom Maskom, kako ga ja želim, Željko Mitrović, tako Željko Mitrović. Ja tako zamišljam da ovaj Peter otprilike ima neku, kako se zove, neku zadrugu, neke debile koje rade za besplatno za njega i oni kažnjava neprestano i vrti te pare, ne po ovo. I on nosi iz čovek zabavlja time što je otkrio pod stare dane da bude, ove, kako se zove, da bude prorelazak. A ne, meni Rajlasov lik nije to. I pritom ima tu New Age crta. Nije to New Age crta. Ja mislim, meni je super to što Rajlas sve vreme igra čoveka koji je ono borderline autističan. Znači, on nije uopšte pri sebi. On zaista varuje da radi dobro, isto to je. Ne, ja mislim, on ima sindrom spasitelja. On je bukvalno, on je istripovao da je Bog, ono. Ne, ja a isto vremeno vrti. Ne, ja potpuno drugačije razumijem, shvatam, jer on je čovjek koji apsolutno zna, on zna o svakom, čekaj, Leu kad objasni da oni imaju program, gdje on tako zna kako će da umre, šta se dešava naravno. Sa njim. On vrlo dobro, mislim, kao autističan čovjek ne bi... Ne mislim, ja nemoj pokušao me shvatiš, znači ne mislim da je, nego samo mislim da ima tu crtu. To su ti ljudi koji su kao toliko bogati i van razli, da nema, on uopšte ne, kako ti kažem, iako je super inteligentno i lukavo shvatio kako, ono, šta su putevi novca i tako dalje. Njegova komunikacija sa kao smrtnicima je bukvalno na nivou ono kao da je neka ono, ne znam, šivina reinkarnacija u zonu kostumi. Meni je to fenomenalno, ta odvojenost, kako je taj čak napravio lik, da sam potpuno odvojio od realnosti. Pa on ti je taj 0,1%. Meni je to fenomenalno, Ima recimo kod njega ima sjajnih momenata. Naprimjer, kad dođu na planetu, pa onda on kaže, au, kao, preživjelo nas je 60%, pazi, tako mislim nešto da bi, ono, pritlik je pomrlo usput, što je bilo, pa je pošlo 20.000 nešto godina, on kaže, pa ovo je bolje nego što smo očekivali. A njima se u projekcijama, oni u projekciji koliko treba propadne onih sondi koje treba da polome, dok planeta se sjeve, pa dobro, ne vezam se u svoj brod i ode dalje. Tako da mislim, kako da kažem, to jeste, ok, to se slažemo, super bogat čovjek koji je se odvojio od sveta. Od realnosti, ali, da. Pa ne, ali,
on jeste svestan realnosti, ali ga apsolutno boli uvo. Ne, nego on, nema emocionalnu povezanost sa ljudima, nema empatski nikakvu je isključen. Empatiju nikakvu nema i tako, kao prosto montera svoje, šta se desi, desit će se, uvijek ima neki ono backup plan, kao on je onako veliki, kao on je njega čak onim prvim scenama uvode kao nekog Steve Jobsa, pošto on ima te pa prezentacije. Pa zato što je on amalgam, on je ono amalgam nekih šest, da napravi. Znači on je i Jobs, i Musk, i Bezos. Možda je najviše Bezos, iskreno. Zato što je Bezos tako operisan od šarma, razumiješ? Da, da, najviše više Musk, ili tako više pajac, znaš, mislim, kao veliko pas, ali najviše Musk, ali ima elemenata svih tih, da. Pa dobro, znaš... Kažem, najviše Musk, ali ima elemenata svih tih. Da. Dobro, mas zbog toga, zbog SpaceX-a, zbog toga što se bavi svemirom. Ali kao generalno uzev tako nekog pajaca koga ti teško možda shvatiš ozbiljno ovako kako ne znaš ko je, ali, ali on ima mogućnost da tweetuje i da lupamo ono, skoči vrednost Bitcoina. Znači, mislim, i da tamo nekome, i tamo nekome napraviš bogatstvo. Znači, jebenim tweetom. I onda kao čitava ta priča o tome, kada on stigne na planetu, vidiš koga je poveo sa sobom. Nije on poveo ljude da obnove ljudsku vrstu, rasu i ono. Ti vidiš to sve matori ljudi koji su imali pare da plate. I to je... Pa tako će i da bude, šta? Tako jeste, šta bude. Pa mislim to, nije, ne treba imati iluziju oko toga. Ali to je... To je odgovor na ono što ti kažeš za Bog. Znači, on nije Bog u tom tvoračkom smislu. On je prosto čovjek koji gospodari, ono, gospodari svime i boli ga dupe. On apsolutno nema nikakvog stava ni prema kome, ni prema čemu, ni prema sebi. Na kraju kada baš ga briga i da umre na živo. Pa nije samo to, nego će da se uploaduje u drugo telo sve u redu. Možda i to, ako uspe program, ali ako ne uspe, opet ga boli u. Tako da, ne znam, meni to u stvari... Pa meni je to super zato što je tačno. Mislim, to ti je ono, uvek je smešno ono što je istinito, znaš. A to jeste istinito. Kao to je, i tačno u tom filmu će tebe nasmeti ono što prepoznaješ kao tačno. Da, meni bio smešno. Meni baš bio onako, znaš, najzastrašujući, kako se gleda. Pa dobro, ali... Najstrašniji lik tamo. Da, ali ne isključuje jedno drugo, mislim, kao jeste strašno, ali je tačno. Da, on smirenošću i kad shvata da se otišao dođeo, on kaže, ajde ništa, kupimo se, idemo, ne bilo drugi tamo. Ne, meni je to kako, meni je on kako to igra, mislim, Rylance je inače jedan od ono najboljih glumaca, ono, na svetu, koji naravno nije toliko eksploatisan, ali koji je to što jeste sa razlogom, mislim, gde god je igrao bio je savršen. I meni je super da su uzeli tako ozbiljnog dramskog glumca sa ono i pozorišnim backgroundom i filmskim i arthouse i tako dalje da igra ovakav lik. I tačno vidiš kako se on posvetio tome i napravio. Meni je recimo užasno zanimljivo kako on s kim god da razgovara u tom filmu, on nikoga ne gleda u oči, niti ga gleda u lice, on stalno gleda nešto iza njih, on uopšte, on nema nikakvu konekciju ni sa čim. Bukvalno iz ona, bože, ovo neka stvorenja mi se obraća. Znaš koga me on počeo? Čekam je to strava. Sam je pade na pamet. Kako beše se zove oni vođe one sekte koje su svi se pobili, nešto isto, nešto sa nekim... Moon! Ne, Moon. Oni su nešto kolektivno samoubistvo izvršili, oni su tako sed tip. A ima ih koliko god voliš. Da, oni što su očekivali nekakav NLO da dođe po njih pa i da ih odvede. Kako se zvalo? Temple of neki hram. Ja, znam na što misliš, ali nema teorije da se setim. Evo kaže Ivana Branch, Davidians. Ne, Davidians, ne, to je Koreš, to je David Koreš, ne. Ne, to je David Koreš, ovo što je u Vejku, što je, kako se zove... Apple nešto tako, kako beš, a bre majko, mora se, pričajte mi se ti. Tišina, ne, tu će nas Google. Ja bih da polako rezimiramo, da li biste preporučili, dakle, ovaj film ili ne? Ako ne, mislim, i ako da, i ako ne... A kome da preporučimo kad su svi gledali, mislim, kao kogod je mislio da gledali? E, kažem, nekako je spao hajp oko tog filma sad već dok smo se mi nakanili da napravimo tribinu, već je to nekako nije aktualno.
Jeste aktualno iz prostog razloga, zato što je dobio nominaciju za Oscara, što je stvarno skandalozno. Ali s druge strane, dobili su i grđi filmovi, tako da... A dobro, to je skandalizovanje time šta je se nominovano, šta nije za Oscar, to je redovna... Ne, naravno, nego hoću kažem, toga je malo kao opet aktualizovalo, ali mislim... Ali opet moje pitanje, kažem, šta biste preporučili da je bolje na tu temu, odnosno u domenu političke ili već kakve god satire, ili filma katastrofe, ili... komedije, šta već... Pa, jedan drugi projekat, doduše pod producentskom palicom Adama McKaya mnogo bolje govori o tim stvarima, a to je Succession. Tako da, i kamo lepe sreće da je pristup ovom filmu bio sličan kao što je pristup Successionu, gde kao ti imaš s jedne strane jednu deadpan komediju, ono koje je na ivici... Da li koristila i ovaj potpuno nevezan događaj da hajpeš Succession? Mislim, apsolutno podržavam, ali... Ja pa da, ali jeste referentno. Mislim, jeste referentno zato što imaš kao komediju, satiru koja je i tragedija. Da, tako da. Da, isto su kao strašno bogati također, ljudi koji odlučuju ljudi, o našim da. Životima. Jel te medijski magnati i slično, ali zapravo ti je stalo do svega toga. Nije i zato što je ozbiljno rađeno i ozbiljno napisano. Ima više od jedne ruke scenarija. Succession je stvarno vrhunska serija, preporuka i sa moje strane, ali ajde malo da vidimo. Mislim, mnogim ljudima se svidio recimo Sorry to Bother You od pre neku godinu. Meni to isto bilo malo banalno, ali ja to ide kao svakako... Nije, me isto baš nije gledalo. Ne znam, je li pada nekom na pamet još? Nikola, ili imaš ti nešto preporučiš? Ne, evo, naš prvo, da se vratim, našao sam, to je Heaven's Gate, se zvala sekta, to je, nisam promašio mnogo ni ime Marshalla Applewhite, to je onaj tip koji ima one kako se vide, gde tako priča slično, moguće da je čak po njemu bilo, eto to, koje su preporuke? Preporuke, prvo gledajte ljudi ono kao prave apokaliptične filmove gde se roka ruši sve živo, već sam pominjao Armageddon 2012 i tako to. Ali što se tiče ovih, što je za meni Black Mirror, bi mi recimo serija bila neka alternativa tome da ta pitanja koje ovaj film pokreće značajne su, a da su recimo tamo već obrađena. Ima onaj film Disconnect iz 2012. To je one tri priče, to je, kako se zove, koji govori o društvenim mrežama i... To nisam gledala. To je sa nekom onom prvom onom klinkom koja radi neki seks chat ili tako nešto. To beše prva priča, druga priča je neki cyberbullying gde nekog klinca zajebavaju kao da drugari iz razreda, kada da je ženska, pa on šalje neke svoje gole fotke, pa da li pokuša se ubije ili se ubije, nemam setim. I neka treća, ne bih se zaboravio. To je ovako kao jedna drama koja se bavi tim posledicama društvenih mreža na nekom mikronivou, da tako kažem. Ima onaj horror Unfriended, na primjer, to mi je vrlo interesantno. Ima dva dela, ali prvi je bolji. Ja sam to gledala, da. onaj duh koji, meni to recimo taj kao kad da kažem svet, se malo je horora koji izlače taj tu srž, duh tih društvenih mreža, umreženosti, toga da svi znaju sve o svakom, mogu kontrolisati i tako to. I onda mi je, eto, recimo taj, iako kažemo da to je baš on plastri horror, to su mi alternative za neke teme koje sam, kako kažem, interesantne video ovde u Don't Look Up-u, ali ništa od toga nije razrađeno. Adekvatno obrađeno, da. Razrađeno, prosto nije razrađeno. Da, znači ako bih mogla da rezimiram, meni, kažem, ima tu zabavnih momenata, ali da, definitivno nije, nemojte očekivati, ko nije, ako ima još neko da nije gledao u istoriji, nemojte očekivati neko sad ne zna kakvu dubinu, ima tu zabavnih momenata, kažem, u toj drugoj polovini meni se baš raspada, mislim da smo pokrili
najbitnije utiske. Možda je falio neko na ovoj tribini koji je onako iskreno oduševljen, pa da sad kao... Da, malo je ono, imamo situaciju da smo svi manje više saglasni, da. Previše smo se složili. Da, ali... jedan trio cinizma ovde, jak. Izplatirano si. Tako da to je to. Ostanite uz program. Znači, mi smo bili Sofija Vukvić-Petrik, Saša Kovrvić i Nikola Popović na temu filma Don't Look Up. Ostanite uz program Društva ljubitelja fantastike Lazar Komarčić, sledećeg ponedeljka Fantastična čitaonica. Knjiga je Snow White Learns Witchcraft Teodore Goss, nikad čula. A u martu i tamo 7. marta pričat ćemo o novoj sezoni serije Space Force. Tu ćete vidjeti ili ti častnik brigadni general Mojte Gađo. Mojte Gađo, da. Tu će vam predstaviti moj suprug Miloš Petrik i pratite i dalje. U martu imamo još i domaću fantastiku 14. 21. marta horror podcasti i 28. opet čitaonica. Toliko od nas večeras. Vidimo se nekom drugom prilikom. Pozdrav svima i ja sad odoh na večeru. Prijetno. Pola devet. Ivana, gasi nas.